paparazzo. Dobrodošli poštovani gledaoci. Vi gledate najnovije izdanje Hype paparazza. Posle uspešne tezge, Mile Kitić vratio se u Beograd, a mi smo ga sačekali na aerodromu. Mile te kao i uvek sačekao njegov vozač, pa smo krenuli za njima. Kiša nije smetala, Mile je krenuo ka centru grada. Iako smo očekivali da će ići do nekog tržnog centra, ipak se to nije dogodilo. Mile nije nigde svraćao, nego pravo kući, gde ga je sačekala Marta, koja je preuzela verovatno sav njegov novac. Ostanite uz Hype paparazzo i Hype televiziju. Hvala vam na pažnji.